Ne vaspitan, su užas. Lajno sve živi. Ajde, beši, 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 beši. Evo sad će ja se spuniti. Imaš ga sakson, imaš ga. Sad još samo minuti. Sad mi pozvat ću još jednu minuti. Kažite mi kako ste vi to zamislili? Šta u stvari vas interesuje? Da, samo kao intervju, pogovor, intervju. Razumem ja to, nego kako ste zamislili, šta vam treba po temama ili Ne, ja ću prosto... vas pitati i onda šta vi razmišljate o tome, mislim, kako vam se... Ne, razumijem, samo vas interesuju prosto kao istorijski pregled, podaci, vreme, razne stvari ili hoćete više... Vaš osobni pristup, ne tako, mislim... Više su to više prilozi za Dušanov portret, da. Njegov rad, njegovo... I uz to gdje ste vas dvoje skupa sreli se, radili, živjeli, volili se. Razumem, ali to je užasno mnogo toga, to je prosto problem. To je mnogo. Prosto je problem, ja ne mogu da vam to, kako što da vam kažem. Treba sažiti sukus tog odnosa i vremena, zašto je bilo tako. Tako vreme je bilo da se dobro radilo i u tim prostorima i u Ljubljani. Kako su se te energije, poetika i sve... Pa neću ja o tome. Par Shakespeare Fest, Subotica... Da, sve u redu, ali ja mislim, kako da vam kažem, ja mogu o Dušanu da govorim, ja neću da pričam o svom poslu, ni o svom radu. Tako da, mislim, to nije tema. Ja neću da... Znate, mislim, ja sam toliko s njim radio da besmislim i da gubim vreme na razne stvari koje sam ja radio, znate. Dobro, u redu, razumeo sam. Reći ću vam kad smo se prvi put sreli, tako, da. Reći ću vam kad sam prvi put video nešto, kad sam čuo za njega prvi put, pošto je to zanimljivo i jedno i drugo. Mislim, reći ću vam kako je trebalo da počnemo zajedno da radimo, kako nismo počeli zajedno da radimo, kako sam ja došao u Ljubljanu uopšte i sreo njega, pa onda kako sam počeo da radim s njim. I eto tako, mislim, razne stvari. Hoću da kažem, možda bi bilo dobro hronološki ići u toj stvari. Da, kako ste ga sreli, onda kako ste počeli... Da, reću, kad sam prvi put čuo za njega, kad sam ga prvi put video. To je super, to će biti super. Da, tako, mislim, to su stvari koje... To je sve što tražimo. Jeste, samo jednu sekundu. Evo, sad ću ja da ovo završim. I onda ćemo da... Ja? Dobro, pa odlično. Dobro. Pošto ja sad počinjem s ovim snimanjem, neću te sad zvati, nego posle kad se završi. Ćao. Dobro, hoće da sklonim. Dobio sam. Evo, teču, ja sam startao. Dobro. Moje pitanje neće biti u zvuku. Mogu što se mene tiče. Onda kako ste došli u stik? Kad dajte sve uvijek. Kako ste prišli u stik s Dušanom? Kako ste se prvič srećala? Da, je bilo to. Pa ja sam bio student akademije još. Prvi put sam video nešto što je Dušan radio. To je bila predstava u Domu omladine. Pupilja, Ferkeverk, Papa Pupilo, Papa Pupilčki.
To je jedna od najznačajnijih stvari koja se desila čitavoj moje generaciji tim godinama. To je bila jedna predstava koja je bila potpuno otkrovenje, jedna sasvim nova stvar, jedno osjećanje slobode koje je bilo stalno u vazduhu, ali se nikada nije ovaplotilo na sceni. To je bila vrlo značajna stvar. Ja sam na taj način upoznao Dušana na njegov rad. Nismo razgovarali tada, nisam ga sreo. Samo obožavao njegovu predstavu. I to je nešto što smo mi tada klinci u Beogradu jako mnogo cenili i vrlo mnogo nam je značilo. Sljedeći put sam ga sreo, ja sam već diplomirao. Išao sam u Sarajevo na festival malih scena. Više se ne sjećam. Da, bio neki seminar. Pošto sam ja imao jednu vrlo uspješnu diplomsku predstavu, onda su me zvali tamo kao mladog uspješnog reditelja da održim nekakvo slovo na nekakvom razgovoru o situaciji u jugoslovenskom pozorištu. I ja sam tamo napisao jedan tekst, otišao i rekao da sve to ne valja ništa, da sve treba ukinuti, da treba zatvoriti sva pozorišta, na jednu stranu staviti sav novac koji se u Jugoslaviji daje za pozorište, na drugu stranu sve zgrade i tehniku, a na treću stranu sve umetnike. I onda raspisati konkurse za ta sredstva, za te zgrade i tehniku i da onda ti umetnici konkurišu i kažu evo mi bismo to radili tu i tu u tim velikim pozorištima, u tim malim pozorištima itd. To je naravno bio apsolutni skandal, to je bila 72. godina. Bila je epidemija velikih boginja tada. Ja sam putovao nekim, moj brat i ja, nekim Volkswagenu kroz noć u Sarajevo, stigli smo tamo, ja sam to pročitao i svi su skočili užasno, ti graknuli na mene. Samo je ustao jedan čovjek i rekao da se on potpuno slaže, da on to sve potpisuje. Ja sam tad shvatio da je to Dušan Jovanović. Nisam znao da je to. To je bio naš, u stvari, prvi susret. Tad smo malo porazgovarali. I onda su prošli mjeseci, bili smo ostali u kontaktu i onda je on jednog dana rekao meni, negde smo se sreli, više ne znam gde, da ja, šta ja mislim o tome da dođem u Ljubljano, da radim kod njega u Gleju. Da su tamo dobri prijatelji kojih ja neke znam i tako da bi mogli nešto da radimo. I ja što rekao, naravno. Pogotovo što je to bilo jedno vreme, a prošle već 2-3 godine, mi smo imali vrlo tešku situaciju ovde u Beogradu, meni nisu dali da radim političke gužve, svakojake, ja sam bio urednik studenta, pa sam imao razne druge tada stvari, pa su me dosta bili onemogućili da radim, meni je sasvim odgovaralo i to je bio jedan prijateljski njegov poziv. Ja sam otišao u Ljubljanu, i tako, bio sam jedno vreme, Dušan i Vida su tad stanovali na Stare Pravde 3 i Sašo, Bub i njihov pas. I tako su prolazile nedelje, prolazile meseci i ja sam bio tu, nikako nismo počeli da radimo. Dušan je bio veoma zauzet u to vreme, ja mislim da je rušio upravu drame SNG-a. To mu je bila glavno zanimanje. Moje čitavu zaveru kako da promijeni tamo stanje u tom velikom teatru i skoro je zaboravio na mene. Ja sam tada se sreo sa, isprijateljio sa Ladom Kraljem i sa Ivom Svetinom i sa Petrom Božićem, naravno i sa drugima u Ljubljani i počeo sam da radim predstavu u pekarni, što je Dušana potpuno ogorčilo, on je smatrao to ogromnom izdajom, jer iz nekog razloga oni i Lado su bili kao nekakvi konkurenti, Glej, pekarna, meni su bilo smešno, jer oni su bili potpuno fantastični ljudi, nevjerovatno, mislim, meni važni, sve sam ih volao i potpuno bilo čudno da su oni u nekom sukobu, to i nije bio sukob, to je bila neka udalaština, ali svejedno Dušan nije to da čuje za mene, nije to da govori sa mnom uopšte. Mi smo napravili tu predstavu, to se zvalo tako, pa smo išli, ne znam, u Italiju, u Francusku, ne znam šta, na festivale, prošlo je neko vreme. Jednoga dana zove me
Bice Lampret, Igor, i kaže, ajde da se nađemo, Dušan, ti i ja, treba nešto da pričamo. Šta da pričamo? Pa, dođi, vidjet ćeš, gde da se nađemo? Pa kaže, možemo pod Lipca ili možemo u Šumiju, možemo negde na tim mjestu. Ne, ne treba da nas vide, da se, zašto da nas ne vide, u čemu je stvar? Nije važno dođi. I odemo mi u mesno gledalište u Faije za vreme predstave, sve prazno. Njih dvojica me čeka. Dušan frče na mene, ali kažu, ovo je komad koji je Dušan napisao i mi mislimo da ti treba da radiš ovaj komad. Koja je to drama? Igrajte tumor u zraku, igrajte tumor u mozgu i onesnaženje zraka. Jesi pročitao? Rekao, nisam. Pa onda pročitaj pa nam reci da li bi ti to radio. Rekao, ja bih radio, naravno. Kako to, pa nisi pročitao? Rekao, šta imam ja da čitam, ako je Dušan napisao komad, ako vas zove sve da ja to radim, šta imam ja da čitam gluposti, ja to moram da radim. Pa dobro, ipak pročitaj. Kao. Mnogo godina kasnije Lampret mi je rekao, znaš, a i Dušan mi je rekao isto. Znaš, tad je to bilo tako, to je bilo tako drama o Staneto Severu, o toj celoj političkoj i pozorišnoj krizi. Drama je bila skinuta s repertoara u drami SNG-a, svi su bili protiv da se to radi. A mi smo rekli, pa dobro, nek radi Ristić, pa kako prođe? Ako prođe, prođe, ako ne prođe, niko ništa, nema mnogo štete. I tako sam ja onda uzeo to da radim i ostalo je istorija u stvari. Dušan je došao tek pred kraj posla, vidio šta smo radili. I više se nismo razdvajali do nedavno. U SNB-u i on vas je pozvao da ste radili sa Miso Aninom, to je bio veliki boom na slovenskoj pozorišnoj sceni. Pa znate šta, posle tumora sterilnog pozorja, svih skandala koji su bili sa Vidmarom, ona se tad zvao kulturnim teroristima, mi smo pokušavali da napravimo razne stvari, da se to malo raščisti, taj prostor, da postane tolerantniji, da bude to, mislim, manje dogmatsko, manje tako radikalno staljinističko, kakva je bila slovenačka kultura u to vreme. I ja sam u stvari tu najviše pomagao Dušanu i drugima. Ja nisam tu bio nikakav, ne znam kako, važan faktor. Prosto sam smatrao i nekakvom svojom obavezom da i one stvari koje sam ja i u Beogradu, bitke koje sam vodio i ratovao, da to i u Ljubljani normalno nastavim, jer ja sam uvek to doživljavao sve kao svoju zemlju, znate. Ja sam, za razliku od većine mojih prijatelja, bio i ostao uvek zainteresovan jedino za ono što se zbiva u jedinstvenom jugoslovenskom kulturnom prostoru. Za mene je to sve bila moja zemlja, moji jezici, moje kulture, različite i zato drage, važne. I ja sam mislio da svaki moj doprinos tome ima neku malu važnost. Ako mogu da pomognem, ja sam to pomagao. Tako da kada se dogodila stvar sa... Dušan mi napisao komad Oslobođenje Skoplja. To je bila priča o njegovom detinjstvu, ali jedan veoma važan komad. Zato što je na jedan sasvim novi način se bavio narodno-oslobodilačkom borbom, revolucijom, životom ljudi za vreme rata. To je bilo sve potpuno novo. Do te mere novo da neki naši prijatelji, inače uvaženi teatrolozi, pročitavši taj komad, govorili su mi, pa to je u stvari jedan socrealistički dramolet, to nije, to je neki skeč, pa nemoj to, nije to. Ja sam se smeo, mi je bilo jasno šta imam u rukama. Ma možda najvažniji komad celokupne jugoslovenske dramske poezije. I onda smo mi napili tu predstavu u Zagrebu, napili smo predstavu u Beogradu. Ja sam molio, možda sad to treba da ispričam, to niko ne zna. Onda sam molio Ljubišu Georgijevskog da radi to u Skopju.
je više Georgijevski napravio glupost, a možda i nije glupost, možda je to tako bilo u to vreme, odneo je to nekom svom prijatelju koji je bio u Centralnom komitetu Makedonije. A ovaj je rekao, čekaj, to je zabranjeno u Sloveniji, ne možemo mi to tako tek digru, moramo da pitamo njih. Pa je on pitao, pa su oni rekli da oni to ne vole, da oni to tamo rade i tako dalje, pa je onda on digao ruke od toga i ostala je ta sva ideja, je bila da se radi svuda po Jugoslaviji. Ja ću raditi u Zagrebu, radit ću u Beogradu, neko od naših prijatelja treba raditi u Skopju, pa ćemo valjda i u Sarajevu i Ljubljani uspeti da odigramo komad. Onda je Unkovski uzeo da uradi to u Skopju, a Georgijevski kad je vidio da je to bila glupost, onda je on prihvatio kad su mu ponudili da to radi u drami SNG u Ljubljani. I to se sve odlično završilo. Komad je odigran svuda, imao je ogroman uspeh, sve predstave su bile izvrsne. Mi smo imali, verovatno zato što smo imali takvu glumačku ekipu sa Šerbeđijom i sa drugim, mada i u Ljubljani to Kavaca igrao je fantastično i Jovanovski u Skopju i tako dalje, ali smo imali, eto tako, najviše uspeha, dobili smo sve te starine nagrade te godine i predstava je igrana od tada svuda po čitavom svetu. Igrali smo je u Australiji sa ogromnim uspehom, igrali smo je u Americi 78 puta, u celoj Evropi, na sve strane i ona je ukupno odigrana, to je ta osnivanje KPGT, u stvari, kazališta, pozorišta, gledališća, teatra u Zagrebu sa tom predstavom 78. godine, 77. 78. je bila premijera, u stvari ta predstava je živala sve te godine i odigrana je preko 700 puta u čitavom svetu i u našoj zemlji. Posle toga smo radili odmah sledeće godine Karamazove, to je opet bio jedan ovako dosta delikatan komad koji je prvi put čvrsto i ozbiljno govorio o Ifon Birou, o Golom otoku, o sudbinama ljudi koji su prošli kroz celu tu stvar, govorio o tom pitanju staljinizma, dogmatskog socijalizma, svih tih razno stvari koje su tada jako mučile naš svet i uopšte svet u kojem smo mi živjeli. Ta predstava je odigrana premijerno u Zagrebu, u Beogradu je bilo problema, stavljali su, skidali s repertoara i tako dalje. Na kraju predstava je tadašnji selektor iz Starinog pozorja, mislim, Žoš Paro da je bio ili tako neko, više se ne sjećam, ili Foretić, više ne znam ko je bio, nije tu predstavu smeo da dovede na Starino pozorje. Bilo je tu raznih drugih skandala oko toga, ali predstava je mnogo igrana. To je drugi ovako duševni komad koji je postao strašno popularan kod publike. I još dugo godina smo ga igrali posle toga isto na turnejama po Americi i tako. Međutim, onda je naišla ta faza kada je Dušan odlučio da ide u Mladinsko pozorište, da preuzme to malo od Mladinskog pozorišta u Ljubljani i da od njega napravi svoje pozorište koje će prilike odražavati ono što on hoće od teatra, od sveta i tako dalje. I zvao je Nadu Kokotović i mene da dođemo. Mi smo već dosta sarađivali i Dušan je radio sa Nadom. Ona je radila koreografiju za njegove predstave, radili su Šeniga u Celju, na primjer, Čarobicu iz Gornje Davče i tako dalje. Lepo su sarađivali, bili smo jako bliski prijatelji i Milena i on. Nada i ja radili smo zajedno i Tosku u Celju i tako dalje. Da bi, kažem, Dušan nas pozvao, rekao, ajde dođite da pomognete, idemo, radimo novi teatar. I mi smo, naravno, rekli, nas Dušan zove, šta ćemo drugo da radimo nego da idemo. I smo otišli. I zatekli smo jednu čudnu situaciju. Došli smo, Dušan po svom običaju, on se odmah naljutio i posvađao tamo sa glumcima, sa upravom, sa svima. I mi smo došli u Ljubljano, trebalo je da radimo Persijance Eshilove i trebalo je da radimo Malog princa Senegziperija, to je bio dogovor. To je jedna čudna bila predstava, tako nekom, sa jednom posebnom idejom da to bude kao nekom planetarijom
publika sa glavama kroz neke rupe gleda nekakav kosmos kojem se to sve odigrava. Kasnije Živadinov napravio tako jednu predstavu u toj scenografiji. On je meni asistirao na jednoj predstavi, pa me onda zamolio da mu to, prepustim. Ja sam mu rado to prepustio. A scenografiju za tu predstavu, ideju. Ali kad smo mi došli tamo, Nada i ja smo ostali u čudu, jer Dušan se posvećao sa svima, Otrek sve dođevala i otišao. To je bilo 7-8 glumaca i svi su bili posvađeni i ljuti jedni na druge, jer oni su imali svoj karakter i tražili su Dušana razne stvari, a on opet, mislim, nije hteo da on njemu bilo ko šta diktira i tako dalje. Tu je, ne znam šta je bilo sve, Jović koji je bio upravnik, samo je slegao ramenima i rekao šta da radim, šta da radim. Sam rekao, pa šta sad možemo, moramo nešto da radimo. Ali kad je takva teška situacija, kad nema ne znam šta, onda mi moramo da radimo najtežu stvar. I onda ja rešim da predstavu koju sam bio započeo u pekarni nekoliko godina ranije, a to je bila misa u A-molu, grobnica za Borisa Davidovića, Danila Kiša, da to napravimo tada. I pitao sam tada Ljovića, ali ti znaš neke mlade glumce, ali ima negde nešto. I bila je Damjana Černe koja je došla da bude stipendista, završila prvu godinu, završavala prvu godinu, došla da bude stipendista u Mladinskom. I onda smo mi njoj rekli, Damjane, znaš ti neke tvoje kolege, mlade glumce? Ona je rekla, pa pitaću ja njih. I onda je cela njena klasa sa prve godine akademije došla da radi sa nama na toj predstavi. I mi smo to radili tog juna meseca, posle u septembru smo nastavili, bilo je tu još glumaca, umeđu vreme se i Dušan odljutio, došao i on, i svi su opet bili tu, i cela familija je bila sretna i zadovoljna, i radilo se užasno naporno i lepo, i to je bila misa i na minor. I onda smo posle nekoliko godina radili svi tamo vrlo intenzivno, i tu je čitala jedna generacija i glumaca i reditelja, došla na svoje, tako da kažem, dobila svoj prostor, svoj teatar. Tamo je bio i Pipan, tamo je bio Taufer, on je kao dečak još igrao pod mene u tim Persijancima u prvoj predstavi, pa je bio asistent na predstavama i tako dalje. Pa je otišao onda na akademiju i eto, tako to je bilo. Živadinov je tada asistirao isto u Mladinskom, mislim da je radio sa mnom na Rome i Juli i tako. I mislim, uopšte je bila jedna sjajna atmosfera koja je Dušan bio jedan glavni animator, pokretač, čitav te stvari. Svi smo mi bili tamo zbog Dušana, u stvari. Njega smo prosto svi uvažavali kao čoveka koji predvodi čitavu tu stvar. Mislim, svi smo imali nekakvu obavezu kad bi on nešto smislio i tražio. Mi smo smatrali da je to važno i da tako to treba da bude. I možda je tu sad trenutak da, ja sam posle toga radio druge njegove komade, radio sam Vojnu tajnu, radio sam mnogo godina kasnije Antigonu, on je radio, dolazio isto tako da radi u stvarima koje sam ja vodio, ne znam, pozorište u Subotici, Shakespeare Fest, U Fest, on je radio razne predstave, Tita Andronika, čuvenu predstavu. Radio Šekspirov, radio je Hajmat, kad je Čelan, radio je razne stvari, Areteja, Krležinog i tako dalje, ali to su sve njegovi rediteljski poduhvati koji su vezani za ono što sam ja radio kao nekakve projekte koje smo onda izvodili po čitavom Jugoslaviji, po Evropi, po svetu gde smo mogli. Ali ono što je važno meni da kažem vezano za to, jeste da sam ja svih tih godina uvek imao poverenja u Dušanovu intuiciju, njegovo osjećanje sveta. I kad je u pitanju dramsko pisanje i ono što je on pisao, meni je to uvek na izvestan način bila jedan jasan pokazatelj, jedna smernica otprilike šta će biti u teatru, kako će se pisati, kako će se misliti u teatru, kako će izgledati teatar. I ja sam se tome prepuštao potpuno opušteno. Bio sam od prvog trenutka, od prvog njegovog komada koji sam radio, preskočio sam, radio sam čak jedan put i Žrtve mode Bum Bum. Opet kad je bila velika gužva u Ljubljani oko toga, ja sam otišao u Zrenjanin u jedno malo pozorište da još negde napravim tu predstavu.
A hoću da kažem, ja sam od pisaca jugoslovenskih, to je jedna sorta, jedna vrsta koja više ne postoji. Znate, jugoslovenski pisci, to je bilo u jednom periodu kad je postojala književnost jugoslovenskog prostora i ja kad pravim neku rekapitulaciju, kad mislim o tome, onda se uvek ponosim da sam lično poznavao, bio blizak sa tri najveća pisca Jugoslavije. To su Miroslav Krleža, Aleksandar Popović i Dušan Jovanović. Ta tri pisca su sasvim dovoljna da jugoslovenska književnost bude velika i da bude sastavljena na takav način od slovenačke, od hrvatske, od srpske književnosti, na jedan potpuno svetski način. Krleža je bio mnogo stariji od svih nas, ali on je bio neko ko je svima nama pokazao i put u životu, i u književnosti, i u politici, i u ideologiji, i u svemu. I mislim, za mene je bio najvažniji kao pisac detinjstva, pisac od koga se uče osnovne stvari. Kad sam ga kasnije upoznao, video sam da to nije lažno, video sam da to nije pogrešno i video sam da za to ima ozbiljnog osnova. Celog života je za mene to ostao osnovni, temeljni pisac, fundament. Aleksandra Popovića sam radio veoma rano, a on je bio jedan potpuno neverovatan pisac koji je sam za sebe bio čitava književnost, potpuno različit od druge dvojice. Ali isto tako jedan čovek ideološke čvrstine, jasnoće i svog puta. On je, kako je počeo, tako i umro, sam odvojen, potpuno sam čovek književnost. Dušan je toliko meni blisak, toliko je deo mog života, da ja uopšte ne umem o njemu da govorim na način kao što sam vam to rekao u Krleži ili o Aleksandru Popoviću. Namerno sam te dve stvari rekao da vam kažem da ja ne mogu o Dušanu tako da kažem ništa. On je meni prosto najvažniji pisac. Prosto pisac bez koga ne bi bilo mog pozorišta. Ja sam mnoge stvari radio, razne stvari. Imao sam tako bliske pisce i prijatelje. Heinera Millera, na primjer, Petera Handkea danas. Sve su to bliski ljudi s kojima ja imam jednu jasnu relaciju. Zašto, kako i šta. Kod Dušana je to sasvim drugačije. To je kao da pričam o sebi. Ja ne umem da pričam o sebi. Mogu da opisujem nekakve spoljašnje stvari, spoljašnje događaje, da pričam anegdote, ali da vam objasnim temeljnije šta je to u stvari, ne mogu. Dušan je prosto jedan pisac koji je presudno uticao na kulturu u našoj zemlji. Ljudi nisu uopšte svesni do koje mere su njegovi komadi, kao što su Karamazovi, Oslobođenje Skoplja, formirali autore kao što je Emir Kusturica, na primjer. Pisce koji su pisali scenarije za njegove filme. Mnogo važniji autor za Emira Kusturicu, onog dečka koji je sa balkona u SKC-u gledao predstavu za predstavom Karamazova. Mnogo važniji nego svi drugi važni pisci za Kusturicu, kao što su njegovi sarajevski prijatelji i pisci, kao što je Dušan Kovačević, kao što je Gordan Mihić, u stvari ključni pisac za Emira Kusturicu je Dušan Jovanović, ali to niko ne zna. Ali ja znam. Ako vam ja to kažem, onda budite sigurni da je to tako. Ne samo za Kusturicu, za mnoge druge reditelje, pisce, umetnike, glumce. Dušan je čovek koji je verovatno najvažnija ličnost naše pozorišne epohe u Jugoslaviji, dok je Jugoslavija postojala, dok je postojao jugoslovenski kulturni prostor i dok se u njemu događalo to što se događalo. A događalo se nešto ozbiljno, važno, što se više nikad neće događati. Mislite, Dušan je poslije više od deset let Dušan ni delal v Beogradu, ne? Šele leta 2003 je potem začel z Molierom in tako Bulgakov je postavil na oder dramskega pozorišča. Vidva sta tudi nekako se udalila, ne? Preko, mislim, zaradi razhajanj v pogledih in tako.
kakšen je v bistvu zdaj vajen odnos? Pa to je nema nikakvog značaja za ovaj vaš film. Uh-huh. To je jedna potpuno privatna stvar. Uh-huh. To su razlozi sasvim lične prirode koji su vezani za neke javne stvari. Dušan se nikad nije razumevao u politiku i ja sa njim nisam nikada mogao o tome da razgovaram. On je čovjek u tome neuk. I vrlo je važno da je neuk jer je veliki umetnik i potpuno mu je nepotrebno da se bavi politikom. Ja sam uvek smatrao da ono što on politički misli i kako se ponaša, da je to bezazleno, naivno i potpuno neupotrebljivo. On nikad nije razumevao ništa što se događalo, ni u svetu, ni u ovoj zemlji. Ja sam s druge strane celog života se bavio politikom, bio veoma duboko u politici i to uvek smatrao svojom stvari. To nije bila stvar koja se tiče mojih prijatelja. Oni mogu u tome da učestvuju koliko hoće, koliko ih to interesuje, koliko im to treba i koliko ih ne ugrožava. Kada naiđe vreme da je to za njih teško, opasno ili da im ne odgovara, oni su to meni uvek govorili, odlazili, pa se vraćali i tako dalje. Ja tu nemam nikad primjedbe ni na jednog od njih. Mene to često pitaju. A kad je Dušan u pitanju, to je onako kako da kažem, najozbiljnije, jer smo nas dvojica najbliži od svih. Dušan je napisao javnosti da objavi u novinama jedno dugačko pismo meni, u kojem, to je jedan od najlepših tekstova koje je ikad iko napisao o meni, sa dubokim poznavanjem mog rada, šta ja mislim, ko sam ja i tako dalje, da bi na kraju me oštro prekoreo, izgrdeo zbog mojih političkih stavova i kontakata i veza, tako da je to izgledalo kao da se on preko novina zapravo ograđuje od mene i sebi omogućava da na normalan način živi i radi u jednoj sredini koja ne voli to čime sam ja ispunio svoj život u tom periodu. Stvari za koje sam se zalagao, stvari koje sam tako dalje poštovao i smatrao da su važne i tako dalje. Ja to nikad njemu nisam zamerio, to je bila njegova potreba, ali ne samo njegova. Mnogi moji prijatelji su tako postupili, neki javno, neki ne, ali to je njihovo pravo, to su moji prijatelji, oni to mogu da rade i ja nemam nikad nikakve primedbe odnosno na to. Problem je nešto drugo. Za razliku od njih, ja sam veoma političko biće. Moje zamerke na njihova politička delanja, stavove, učešća su mnogo teža nego što su u njihovu odnosu na mene. Ja smatram da mnoge stvari koje su moji prijatelji politički radili su katastrofa, ali to nikad nikome nisam rekao, niti ću o tome govoriti, niti šta mislim. Prosto ja mislim da oni se u to ne razumeju, da nemaju o tome potpuno jasnu svest i da nije ni važno ostalo. Oni su toliko veliki umetnici, toliko veliki ljudi. Ja sam prema njima i mali umetnik i mali čovek, nisam ja toliko bitan. Tako da oni mogu meni šta god hoće da kažu, ja ništa njima ne zameram. A ono što ja mislim o njihovom političkom delovanju nije uopšte bitno ni važno. Ne, to sam pitala zato što on je pravio ove političke drame, ne? Ali kazao je... Teče. Mogoče samo, če bi se spomnila, sicer ste na hitro opisal, ampak te večje predstave, zelo odmevne, ne vem, Titan Dronik v Subotici, če malo opišete, kakšen je imela odziv, v bistvu ta predstava, sama ta postavitev, ta zid smrti, mislim, kakšen je bil... Znate, kakav je pravi početek te stvari? Mm. Dušan je hteo u Narodnom pozorištu u Beogradu, jedan put je Velimir Lukić, Veca, koji je bio upravnik pozorišta, hteo da Dušan tamo radi Tita Andronika i Dušan je došao i predložio im da isprazne celo gledalište, da iznesu parter napolje i da u ložama okolo, gore na balkonima, ostane publika i na sceni i da unutra kao u okruženju publika bude gore, a da se to dole igra i oni su rekli, pa to ne može, kako ćemo mi sad tu, pa pukinem repertoar, pa ono, i tako je propao taj projekat. I onda su prošle godine i došlo je do toga da mi smo radili taj Shakespeare Fest 86. i ja sam tad se setio toga i rekao, Dušane, Tit Andronik, evo,
naći ćemo ti zid smrti, napravit ćemo to. Stvarno da smo našli jednog čoveka koji je posle postao naš prijatelj, Maksimović, on je imao Luna Park. I onda smo mi od njega kupili tada taj zid smrti po kojem on vozio motor i ovaj automobil i tako dalje. I onda je Dušan napravio Titan Dronika u tom zidu smrti. Tako je do toga došlo. Mm-hmm. A, isto tako je Dušan radio i Krležinog Areteja, to je bilo na Paliću, na obali jezera. To je bila opera u stvari. Bio vrlo zanimljiv eksperiment i vrlo interesantna predstava. Tad je Dušan napravio potpuno spektakularnu stvar. Doveo je jednog subotičkog letača na onim zmajevima koji je preletao kao ta Krležina čudna ptica koja doleće iz večnosti. Preletao je preko jezera i preko publike. Došao je kilometrima daleko, ga je publika posmatrala kako stiže osvetljen i nadleće nas. Tako da razne stvari koje su bile tada tako moguće uraditi, to više danas ne postoji. Danas je to sve jedna sasvim drugačija relacija i nema radosti u tome, bar ja ne vidim da se ljudi raduju da prave takve stvari. I tako, Dušan je napravio jednu jako lepu i važnu predstavu koja je vezana i za njegovo poreklo, porodicu, sve te stvari. Njegova majka je, koliko se ja sećam te priče, ostale mi su u James Kopija, je deo te priče, je u stvari etnički, ona je Nemica iz Osijeka, čini mi se. Dušan je napravio predstavu koju je Kaća Čelan napisala, komad koji zove Hajmato, o vojvođanskim Nemcima, cela ta priča. To je bila jako jedna lepa predstava, vrlo potresna i vrlo poštena i dobro napravljena. Su igrali odlični glumci, Diklić, Bogdan, Danilo Lazović, i razni drugi glumci. To je bilo lepo, to je bilo te godine kad smo radili nove komade, nove pisce. I za to je vezan jedan čudni događaj. Mi smo te godine odigrali nekoliko komada. Gorana Stefanovskog LP je napravila Nada, pa je Dušan napravio Kaća Čelan Hajmat, pa Lasla Vegela Juditu je napravio Šerbeđu, jednu izvanrednu predstavu. I ja sam trebalo je da radim Dušanov komad. Mi smo igrali tada pet novih jugoslovenskih komada. I to smo trebali u Nemačkoj da izvedemo premijeru. Bili smo na kulturnoj predstavnici Evrope tada i onda je trebalo u Milhajmu kod Roberta Ćulija da izvedemo tih pet premijera. I tada je čitava ta ekipa pošla sa mnom na tu turneju. To su bili Mira Stupica, Milena Zupančić, svi najbolji jugoslovenski glumci su bili tada u toj ekipi, Čerbeđira i tako dalje. I komad se zvao Jasnovitka. Jasnovitka je bio jedan komad koji je govorio o političkoj situaciji u zemlji u tom času. To se događalo u nekakvim centralnim komitetima, u nekakvim događajima koji su tako, Dušan je napisao jedan aktuelan komad. On koji nikad nije pisao aktuelne komade. Svi su mislili da Dušan piše političke komade. Dušan nikad nije pisao političke komade. On je pisao porodične drame, pisao je vrlo intimne komade. Mnogo mu je bliži bio Tennessee Williams nego po temama, nego Brecht ili ne znam, neki pisac velikih istorijskih, freskih, političkih, ideoloških tema. A Dušan je seo da napiše jedan aktuelan komad o tome šta se događa u našoj zemlji u to vreme. I mi smo počeli probe. Bila potpuno fantastična ekipa glumaca od Skoplja do Ljubljane. Mislim, potpuno najveći glumci naši su tada bili u toj podeli i putovali su s nama tada u Nemačku i mi smo mesec dana bili na toj turneji. Ja sam držao probe u Subotici, pa onda na turneji u Berlinu smo probali. I radeći smo shvatili da kako dani prolaze, intenzitet političkih događaja je takvi da je komad
zastareo. Svaki dan, što god da se događa, mi promenimo, već sutradan otvorimo novine, već su tvari tako daleko otišle da je komad ponovo zastareo. Mi opet ponovo menja i prilagođava i pravi sve to, uvek smo to radili, ali nije bilo još nikakve šanse. Akceleracija političkih događaja, taj užasni raspad zemlje, to ubistvo zemlje, mislim, koje se odigravalo, je bilo tako brzo, tako neverovatno. Mislim da ono što je izgledalo još juče kao jedno otkriće dramsko istorije, politike, ideologije, svega, to je već bilo prošlo, to je potpuno, prema stvarnosti bilo potpuno zastarelo. I tako taj komad nikad nismo radili, jer jednostavno radeći ga, komad je zastarelo. I to je jedna interesantna stvar, to je pokušaj Dušanov da napiše jedan aktuelni politički komad, nagovoren od svih koji su pisali o tome da je to političko pozorište, da mi radimo politično, ne, to nije tačno. Dušan je prosto bio naš najbolji dramski pisac tog vremena, koji je pisao velike drame, tragedije ponekad, koje nisu bile uopšte nikakva politička. Mi smo prosto živjeli jedno vreme koje je bilo političko i zato su naše komadi bili puni tog vremena i tog sveta, ali politika je bila daleko izvan stvari našeg pozorišta u celini. Mi smo prosto sa Dušanom, za Dušanom, prateći ga, pravili najbolje pozorište tog vremena, a nikako nekakvo aktualno političko pozorište. To se je jasno pokazalo kasnije. Znate, kad su ljudi koji su nama tada to prebacivali, kao mi se bavimo politikom, zato što smo bili stalno u sukobu s partijom, sukobu sa ovim centralnim komitetom, sukobu sa onim pravovernim kritičarima, sa onim ideolozima, Vidmarom, Novosadskim, ovim raznoraznim špekulantima i tako dalje, oni s tom govorili smo, mi bavimo politikom. U stvari, pored nas je postala jedna gomila nekakvih estetizantnih umetnika koji su se sve to vreme sa partijskim parama, na partijskim funkcijama, u partijskim komisijama bavili umetnošću. I odjednom je došlo ovo vreme raspada i užasa. Kad su oni krenuli da rade nacionalističke komade, kad su oni krenuli da rade velike istorijske freske svojih nacionalnih kultura, od Ljubljane do Makedonije, svi, odjednom svi ti estetizantni umetnici posadoše veliki političari, veliki politički eksperti, više nije bilo opasno, znate, više čak je bilo kurentno, bilo je podržavano od strane tih partija koje su razbijale zemlju i koje su išla svaka na svoju stranu, oni su postali veliki nacionalni umetnici, a mi smo ostali tako, jugoslovenski otpad i šljam za sve njih koji se bavio politikom kad nije trebalo, a sad neće da se bavi politikom i to sad baš nije u redu. Tako da ja mislim da je to jedan sve logičan razvoj koji će dobiti svoje razumno objašnjenje kada vremena postanu malo razumnija i kada ljudi počnu o tome da razmišljaju. Za sad još niko ne razmišlja o tome. Ali Dušan je u toj stvari odigrao ključnu ulogu, jer on se jako gledao da živi svoj život bez nekakvih naročitih tegoba i tako dalje, ipak nije upuštao u te jeftine stvari, nije se prepuštao tim maticama koje su vukla ovamo i onamo, što se ne može reći za mnoge naše zajedničke prijatelje koji su od velikih Jugoslovena postali veliki nacionalisti, od velikih levičara, veliki antikomunisti i tako dalje. To nema veze s tim. Dušan je tu uspio da održi jedan kontinuitet koji je dostojan njegovog dela, i kao pisca, i kao reditelja. Ja sam i jedan od onih o kojih, Ljubiša, pričate iz generacije koja vas je gledala i vaše predstave i to što ste radili zajedno. Ako ste iskreni, da li vam nedostaje, nema više dijaloga ovog direktnog između vas i Dušana, ne radite više skupa, ne čitate jedan drugoga, je li vam to nedostaje? Pa ne, naravno da mi nedostaje, kako ne bi, nedostaje mi Miroslav Krleža koji je umrao, nedostaje mi Aleksandar Popović koji je umrao, nedostaje mi Dušan Jovanović, ja koji je živ, ja nemam više Dušana, ja sam ostao sam. To je jedna stvar koja tek mora da se razreši. Ja jedan nekoliko godina i ne radim, Bog zna šta, više razmišljam i čitam,
se od pisaca sem sa Peterom Handkom i ne održavam neke kontakte, ali Peter Hrant... Teče? Naravno da, da mislim, je to sasvim jedna nova situacija. Nije to samo to da Dušan i ja nemamo dijalog, da ne radimo zajedno. Pa i slovenačke predstave dolaze na retka gostovanja u Beograd. To nije njihova scena kao što je bila. Moje predstave nikad više neće biti u Sloveniji, verovatno. To je, mislim, nešto što je proizvod, ja moram da kažem, jednog rasističkog stava koje je prevlada u Sloveniji, mislim, neprijateljskog, u odnosu na, ne samo mene, u odnosu na, na sve nas. To je jedna ovako, mislim, situacija koja je teška, ali ja nemam nekakvu, kako da kažem, posebnu relaciju prema tome. Sve što mi je žao i mislim da je to šteta, ali prosto na neki način život je završen, iako još nije prošao. Ima još nešto stvari da se uradi, ali to nije više toliko bitno. Mi ljudi u pozorištu radimo dok ne umremo. Mislim, nemamo mi neke stvari. Postoje jako mladi ljudi koji sve završe rano, postoje u pozorištu ljudi koji pred kraj života tek urade stvari. Niko ne zna u stvari šta mu još predstoje. Ja imam neke planove, pretpostavljam da i Dušan ima isto neke planove. Ko zna, možda ćemo se neki put i sresti na nekom poslu, na nečemu što treba, mislim. Ali ja nisam video njegove nove komade. Nekad je on svoje komade pisao i posvećivao pozorišnom radu prijatelja Ljubiše Ristića. Ja, kad god dođem do nekog njegovog komada, rado pročitam, ali to je sad neko drugo vreme. Sad to neki drugi ljudi rade i treba da rade, mladi ljudi i tako dalje. Ja ću da radim ono što mislim da treba. A mislim da ima nekog stvari koje treba da uradim. A vrlo ću rado da pogledam. Dušan se veoma aktivirao kao reditelj. To sam video sam kad je tu bila predstava Godoa i tako dalje. To je vrlo interesantno. Ove predstave u Jugoslovenskom dramskom nisam video, ću tići da pogledam. I eto tako. Sve ima svoje vreme i sve ima svoje razloge i verovatno to tako i treba da bude. To je sve. To je to. Da. Aha, čekaj, ti dam sve auto, da? Zdaj on naš... Reči. Aha. Ja ću vam učiti što te starimi, učite pizzu, učite. Ne znam ako... Ne, možete slobodno. Stižete vi za aerodrom, stižete za 15 minuta. Ne, pa kada sam se ja dogovorio sa sve? Da, zato što kažem Đole ti ga spremi. Ajo, šta ćete vidjeti? No, sve jedno, bilo šta, samo ja mislim da idemo, Lečić nas čeka. Ne, pa to ste otkazali. A jel? Da. Pa šta su i to ću ja, kad sprema za sve neko? Da, ne, da. Ne, pa nema komplikacije. Okej, pridemo u teater. Dobro, u klub pridem. Bom tam se znajdu. Okej. Dobar, velja. Uključujem, velja, dio. Zmenjeno, ne. In da ga dvignemo, da ga pokličemo par minut prej, da skočimo. Znate, sad je 7 sati, ili tako ne trebamo mi do Jugoslovenska. Sad smo tu... 4 minuti. No nije! O, pola sata smo se ukolazili. Ne, u vreme špica. Oni će to teli na njih dvoje. Možemo 20 minuta. Naravno da možemo. Može. Dobro. Ja tamo tu studiju. Ja se za to, ali još...
cvjeta.
su, oni su imali ideju da oni mogu da naprave s ovim našim državom, ako se drže s tim ljudim dole, tamo u velikoj čini, kako kaže Prešeras, jel? Ne. Samo razumim Slovenske domaćine. Znači, kako da vi kažem, to je beše jedno, mene očite mi i otvori za teatr od Rango na Duša. Ne, nismo še. Znači, malo še god je strošen. Stavimo mikrofon, ja? Da, ja. Vi je frlajte sve četot, ja nemam vremena da se potpotvam, ja znam da Šta ti bio? Tanja Slonina i tako. Ako se sjećate one 78. godine, kako je bilo sarađivati, mislim, sa Dušanom u Ljubljani i postavljati? Kako se ne sjećam, sekjavam se ogromno. Samo je opasno koga čovjek se sekjava na toku odavna, zašto se sekjava na neka svoja mladost. Ako čovjek se sekjava na svoja mladost, stanova efeverstentan, malku, i stanova malku zanesen. No, prvo sakav drugo nešto da kažem, deka nije nešto opšto, deka nije Dušan i drugite. Prajevne je v toa vreme nešto što biše mnogo relevantno. Zato što imavme relevantna adresa i relevantni zatvoreni vrati na koji možemo da čukame silno. И тоа излегуваше од рамките на театарот и стануваше собитие. За разлика од сегашниот театар, кој колку и да стане собитие, мора да ја признае колку е полубав, колку е естетски поиздржан, толку мора порано да ја признае својата немоќ. А ние не бевме генерација која би се помирила со немоќ. Ние сакавме да видиме моќни. И правевме моќни нешта. Јас се сеќавам, кога дојде Ристич овде во Скопје и вика, ајде, имаме еден план со Душан, еве ти текст, и тој текст беше освободите в Скопје.